Da ću stvarno morati da dostignem 1100 trofeja i spasio svog brata. Gde su moji trofeji? Šta je ono u dvorištu, ljudi? Dobio sam poruku od tajne osobe, koja glasi da trebam u Matchmastersu da dostignem 1100 trofeja kako bi spasio svog bližnjeg. Ajde, duđem u Matchmasters odmah da im pošaljem screenshot da već imam dovoljno trofeja. Šta je ovo? Booster unlocked. Pa ja ovaj booster već imam, brate, šta je ovo? Ja stvarno imam 100 trofeja. Meni je ladno neko oduzeo trofeje. Imao sam preko 5000 trofeja, sad imam 100. A ovo mora da rešim ja sa nekim. O, pod hitno moram da rešim. Jelena? Mali? Gde su moji trofeji? Koji trofeje? Moji trofeji, moji 5000 trofeja, gde su? Ne znam. Hajde probaj da ih nađeš. Što? Ti si ih uzela 100%. Ja uzela? Da, moje trofeje. Nisam. Dobro, dobro, Jelena. Ko me sad zove ovo? Aco, Aco, diže me ovde, Aco. Traže mi 1100 trofeja. Dobro, dobro, Peđa, imam većih problema, Bura, zove me kasnije, brate, baš sada gledaj ovo, kako smara, brate, ovako kad zove, sred videa. Gde su moji trofeji? Moji trofeji u Matchmastersu, gde su mi trofeji? Kakvi trofeji, brate, imao sam 5000 trofeja, ljubomorna si, ljubomorna si, ljubomorna si, zato što sam imao 5000 trofeja. Šta snimaš, šta se dešava? Sve ću da zabeležim. Ali nisam ja ništa uradila, brate, jel viš da editujem, jel vidiš, jel je ušao i dernja se. Dobio sam i argumentima. Gle, opet neko zove, brate, pa ovo je džape. Ha. Saslušaj, ovako, daću ti 200 evra ko uradiš. Dobro je, tako već može pričamo. Tražio tebe da sakupiš 1100 trofeja. Ništa, izgleda ću stvarno morati da dostignem 1100 trofeja. Spasio svog brata i dobio 200 evra. Prvo da vidim koje boostere sve imam. Pa jao, majko moja, meni uopšte nije otključano na dole. Ja sam tek dobio ove boostere. Ovo će biti teže nego što mislim. Taktika da dobijemo što pre trofeje jeste da dobijemo ove stikere i da otključamo nove boostere. Imamo ovo za prvi dan da kolektamo 50 ovih, to obavezno, znači treba nam sve, sve nam treba. Da vidimo šta je sve novo u igri. Imam novi mod, jedva čekam da ga dobijem kako bi ga isprobao. Sada postoji lucky box, više nije isto kao pre ono, nego se otvaramo u jednom boksu. I to svakih 3 sata ga dobijamo. Imaćemo i dnevne nove modove, odnosno casual i high. Meni se ovaj high sviđa, ja ću moći da dobijem više trofeja. Sada možemo da requestamo stikere kako bismo sakupili boostere. Također imamo i friendly challenge, tako da ako igrate sa svojim prijateljima možete ih izazvati ovde i nećete izgubiti svoj booster niti će oni dobiti vaš ako vas pobede. Što je super. Jer mi trebamo što pre da igramo jer mene čeka 200 evra. Odnosno da spasim brata. Sad koji booster uzem, nisam odavno igrao s ovim boosterima. Mislim da je patka najbolja. Da recem je vi igrate patku. Moj red je prvi. Moram brzo pronaći plave. Ali ja sam našao ljubičaste, nema veze. Aha, imam ekstra move. Ekstra move. To je ekstra move, brate. Da li još negdje imam ekstra move? Nemam nigde, nemam plave, brate. Jo, sad imam plave i ostalo je sve na njemu. On odmah upotrebljava čekić. Pa ja sam imao čekić, mogu sam i ja da ga upotrebim. A šta sam ja radio u tom momentu? On je meni oduzeo plave. Nemam ni bombu, nemam niš. Ekstra move, jel ima negde ekstra move? Evo ga, ekstra move, ekstra move. To je to, to je to, dobio sam čak i plave. Koji potez, brate, ovo je predobro bilo. Sad ću ja čekić na ovu strelicu. E, sad da srušim ja jedan ceo red. A ne njemu da puštam to da uradi. Plave imam ovde sa strane, uzeo sam čak i plave. Dobro je, 51-26. A, ima nade za mene, ima. A ja mogu da aktiviram svoju patku i da srušim ceo jedan njegov red. Imam vamo sa strane plave. Znači, cilj mi je da jurim samo plave i da obrnem jedan krug, da se sve rotira jer nemam ništa da uradim. Ekstra move, to je to. Još plavi! Ja imam opet patku! Ajmo, patko! Prvi game! Šta se ovde desilo zapravo? Šta se ovde desilo? Zelene, nemam, plave, nemam, da li imam negde ekstra move? Nemam. Ipak je moj brat u pitanju. I 200 evra. Okej, ekstra move negde, nema nigde. Plave ćemo da srušimo, dobijamo patkicu i patkicu iskorišćamo odmah. Nema čekanja. To je to, prvi game, prva pobjeda. Samo 25 trofeja, ali dobijamo lucky box. Ajmo da otvorimo lucky box, da vidimo šta možemo da dobijemo u njemu. 3, 4, sad. To je to. 3 boostera smo dobili, tako je. Dobar prvi lucky box. Kao što vidite, za 3 sata ću ponovo imati lucky box. Jao, njegov red. On ima ekstra move koliko hoćeš. Au, brate. Ekstra move. Još jedan ekstra move. On već aktivira booster, brate. Svoj već aktivira. Šta ja sada da radim? 3, 3, dobio sam booster i to je to.
Ovo mu je najveća greška života. Kakve greške on pravi? Ovo je poslednji potez i on može mene da stigne, tako da crvene ne smijem da mu ostavim. U, ostavio sam u crvene. Epa, ovo je zapravo bilo za pobedu. Druga pobeda za redom. Ko je prvi? Ja. Eto, ovo, tako mi reci. Da vidimo šta imamo ovde da odradimo. Imamo ove sa strane, imamo ove ovde i to je to. Ujo, još sam dobio ekstra mu. Tako i mogu da aktiviram u prvoj rundi. Sve naranđaste, brate, pored živih plavih ti mi naranđaste daješ. O, šta još, da li ima negde? Evo ga, plave još. Dosta od mene. Jao, brate, odmah na početku čekić iskorišio. Ne bi bilo loše da odustane. Ali ovo je posljednji put da sam uzao ovaj booster. Gle, on mi naranđaste baca. Pa šta mi bacaš naranđaste? Trebaju mi plave. Evo ga, ekstra move. Još jedan ekstra move. Ma tako je bre, još jedan ekstra move. Ma gle koliko ekstra move-ova, šta se ovo dešava, daj sad da bacimo žute. Može žute. Jao, puklo mi je. Još jedan ekstra move, pogledajte ovo ovde. Pogledajte kakav ću haos sada da napravim u ovom delu. Ova sam napravio haos, brate, pozavidjeli bi mi. Ekstra move, to mi se ne sviđa. I još jedna pobjeda. Šta su sada otključali? The Slime Booster. Tako je bre. Stigao sam do 175 trofeja. Još mnogo je ostalo do 1100. Ali sada barem imam novi booster. Tako da ću da probam. Nikada nisam igrao s ovim ljigavcem. Pa ajmo da vidimo kakav je booster. Biramo boju sa ljigavcem. Ja sam plavo odabrao, logično. Plava mi je ova miljena boja. Opa. A ne... To je to. Dobar, dobar booster. Sada bi bilo idealno kada bi našao još jedan ekstra move, ali nemam ekstra move, zato ću čekićem da mu razbijem celu ovu liniju. I plus dobijem još jednu. Srušio sam mu sve ove ovde. I crvene ću da mu srušio. Ja imao sam ekstra move. Ekstra move. Ekstra move. Još jedan ekstra move. Ne da mi zahvati ovu plavu. Tačno mi je ovu strelicu sačuvalo. Za dole, tako je, ajmo ovako, to je to, pobeda, još jedna pobeda ljudi. Pa koliko ih imam za redom? I ušli smo u kaubojsku ligu, ti gejmovi su malo drugačiji nego što smo do sada igrali, sve ću vam objasniti, već znate verovatno. I vreme je da igram sa svojom raketom, ne smijem da izgubim, ako izgubim, izgubio sam raketu. Ovaj bata ima 450 trofeja, čiji je red? Molim te da je moć, molim te da je moć. Jao, a ima ekstra move dole. I on je lik ovo upotrebio. Ništa, sada je moj red. Da li da upotrebim plave? Moram plave. Ali bi bilo poželjno da razbijem ovog u sredini. Jer on dosta doprinosi. Zato kažem, ovo je kaubojski sada mod. I mnogo je dobro, kao što vidite. I sad aktiviram raketu i onak uništi ovog kauboja. Vidite, on razbaca još više. Pa ja imam ekstra move ovdje. I sad kad ova dva spojim, to eksplodira sve živo na mapi. Još jedan ekstra move. Šta se dešava sa mnom, ljudi? Vežite me, smirite me. Mnogo dobra igra. Jao, još dve pice. Pa šta se dešava, ljudi moji? I sada jedna lagano za kraj ovako. Čisto onako da ga ne uništim baš do kraja. Ma de nije, gledaj ovo šta mi uradi. Čovjek me stigao u jednoj rundi. Toliko sam se trudio i na kraju ni za šta. Bukvalno igram ovu posljednju rundu samo da bi pobedio. I gledajte kako ću da ga odvalim od života. Kao što sam rekao, već lagana pobjeda. Dostigli smo 350 trofeja i otključali smo solo event. Ajde imamo šta se ovdje dešava. Ja sam odabrao raketu. Ja ovdje baš imam mnogo ovih. Moram da dostignem 200 ovih. Što se dešava ovdje? Ja ovo prvi put igram u životu. Ali gledajte koliko sam ja plavih sada dobio. Ovaj solo event je jako dobar jer igrate bukvalno sami sa sobom. Zato se i zove solo event, logično. Ali ja ovdje nemam ništa, ja ne mogu sebe da pobedim. Ovih kauboja ima koliko hoćete sada, ali ja nemam gde. Nemam ekstra move, ništa. Ha! Dobio sam bar ovih 100. Nema vese. Jedan stiker, to je to. Ajde, evo, gdje sam ja dobio taj stiker? Ovdje? Imam još nešto. Nemam. Uspjeli smo da dođemo do 400 trofeja i 25 nam još fali da dobijemo lucky spin. Ajmo, idemo da probamo da dobijemo lucky spin. Ali imamo novi booster šešir, tako da uzimamo šešir da probamo sa njim da dominiramo. Booster ready, da vidimo kako funkcioniše ovaj booster. On mi je naređao nekoliko ovih fabričkih izuzetaka. Ali ovdje ćemo da slovimo ovu bombicu.
da razvalimo sve. Ja već spremam za još jedan, za novi booster. Evo ga ovde, gledaj kakav je, ne mogu da ga uzmem. Naravno da će on da ga uzme, naravno. To će čekićem da je rasturi, a imao je šansu da je rasturi ovako. Moj red je sada, nemam nijedan ekstra move, imam plave ove da sakupim i onda da, upotrebim svoj booster. Ne sviđa mi se baš ovaj booster, kako funkcioniše, na koju metodu, ali šta je tu je. Boga mi, sad mi se malo i sviđa booster kako sam ovo odradio. Opet mi ekstra move oduzelo. Još jednu rundu ne može ništa da uradi, apsolutno ništa. Tako je, pobjeda, ovo mi je najdraža pobjeda u ovih 12 sati igranja Matchmastersa. Zašto najdraža? Zato što sam dobio lucky spin još jedan. Ajmo sada da zavrtimo nešto dobro, 50, a moglo i bolje. Jo, šta bih mogao da uradim? Ajmo bombicu ovako. Ovo je, brate, bila... stvarno bombica, bro. Izgleda da ovaj booster mi najviše odgovara, ovaj šešir. Prvo ćemo booster da upotrebimo. Tako je. A onda da upotrebimo ovo. Ma ovo je full što sam uradio. Dole odmah bombica. Jao, koliko plavih, još ekstra move, još gledajte ovo šta se sve izdešavalo. Ja lepo kažem, nije on svestan protiv koga igra. Tek treba da bude. Jao, još jedan ekstra move. Još jedan ekstra move. I još jedan booster. 3 boostera, ja mislim, u ovoj rundi. Sad sam došao do granice da nemam šta da... Zapravo, gledajte ovo. Gledajte ovo. I sada ja moram jednu plavu da srušim. Zašto? Da bi dobio booster, da mi se bar nešto posreći. I hoće, posrećilo mi se. Munja, ajmo gore ovu munju. I evo, raketo me je vratio sve. Posljednja runda. Ni on i ja nemamo ni blizu poene. Znači, ni blizu 100 poena. Izgubio sam turnir. Kako ovako da izgubim turnir, ne mogu da verujem. Matchmaster sam igrao neprekidno kako bih došao do 600 trofeja. Ludim, ceo dan igram Matchmasters i imam 600 trofeja. Sad možete da znate koliko mi je značilo onih 5000. Otključali smo također i sovu. Imamo jednu, pa ajmo da ju upotrebimo ovaj game. Sad sova treba da približi i ujedini. Pa ne toliko malo, brate. Gore se spojilo baš. Pa pola table sam uništio sada. Evo, ovo mi se već sviđa. Final round, da ja apsolutno ništa nemam. Ništa, ajmo booster da upotrebimo. Pa šta si mi dono? Šta je ovo? Još jedan booster, ajmo još jedan booster. Sad je već bolje. Sad je već bolja priča dosta. Jao, brate, njegov red. Samo jednu da uradi i to je to. Evo ga, to je to. Bam! Jao, izgubio sam sovu, brate, zašto? Evo, ekstra move. Booster ready. Ajmo da vidimo da li imam još negdje ekstra move. Nemam, boli me. Sad ću booster da upotrebim. A kako je sad kad ja imam booster, a? Da se odigra, ima ovo. Odlično, nema nigde ekstra move, vrak, bombica da pukne, da sve grmi. Gledaj, pa je ti žao. Mislim, je li meni žao? Ko si toliko izgubljeni, konačno i ja da pobedim. Šta sad ovo otključavamo? Opa, adventure. To je ovo, brate, ovo je nešto predobro. Ovo ima da se igra. Ovo ću morati da odigram da dobijem ovu sovu, ali ostalo nam je još mnogo do 1100 trofeja. Ovdje sam mnogo puta gubio, ali i pobeđivao sam. Sad je nezgodno, igramo mod gdje su ove ljubičaste, bukvalno se broje, tako da njih moram više da gađam nego plave kako bi dobio veće brojeve. U takvoj sam ligi. Ali ovaj protivnik izgleda da ne razmišlja baš najbolje. Ja ovdje već imam ekstra move. Mogu da ciljam da dobijem odmah jedan ovako boost. Čisto mu pokažem da sam jači. On je izašao. Aj mi reci da si izašao, da si napustio game. Pa da, kad je video koliko sam dobar, odmah gaci i motaj kablove, gotovo sve. Ja sam ovdje na 850 trofeja. Pogledajte samo koliko sam stikera dobio. Morao sam još mnogo da igram kako bih došao skoro do 1100 trofeja. Ljudi, konačno smo došli do 1075 trofeja, znači jedna pobjeda nam treba da spasimo Peđu. Čak sam dobio 150
6 coinsa, tako da ću to iskoristiti sigurno na neki dobar booster. A mogli bi lucky box da otvorimo i dobili smo ova 3. Ja ovdje moram da jurim plave, moram da jurim i ove ljubičaste, zato što mi one donose mnogo. Evo ga, extra move. Da li imamo još neki extra move? Imamo malo sutra, ali imamo ovdje 6. E, ne spuštaj dole ekran, moram ovako. Plave. Još sam dobio ekstra move. Pa to bre, to mi reci. Trebaju mi plave, ali bolje da ja uzem ove roze, zato što sam dobio plus 8, ja mislim. Sad on nema ništa. Ali ima booster, ima booster, majko moja, nemoj, molim te, bukvalno najvažniji game. Moj red, da, bolje plave, da booster ready. I gledajte sad ovo, ja uništim ovako. Sad sam dobio, znate koliko? Pa ovo je nevjerovatno, masterpiece mi je došlo. Imamo ekstra move. I jao, pogledajte ovo, šta se dešava ljudi. Pa ja sam njega za duplo ostavio ovdje, ovo je predobro. Ja mislim da on sada ako me ne stigne, ja sam pobedio, nisam pratio tablu. Imao je 2 ekstra muva i nije iskoristio to, nego je booster iskoristio. Na iskustvu. Tako je pobjeda, 1100 trofeja, konačno. Uspjeli smo da pređemo. Otključali smo potpuno nov studio i sad nam je došla poruka od tajne osobe. Kaže, svaka čast, bio si brži nego što sam mislio. Šta bre, brži nego što sam mislio, ja radim ovo 24 sata, mene ovo 100% neko zeza. Sada možeš izaći u svoje dvorište. Nema da izlazim u dvorište svoje. Ne razumijem zašto. Što baš trebam da izađem napolje skroz. Da je ono u dvorištu, ljudi. Ja ne znam da li sada da izlazim ili ne. Ali ajde da vidimo. E! Ovo je pe! Ovo je pe! Čekaj! I Aleksandra! Šta ćete vi ovdje? Mi smo tebe malo prankovali. Zaznuli. Čekaj, ja neću dobiti svoj 10 evra. Ne. Pa šta si mislio? Ti si mi oduzela trofeje i sve. Da. Ja ne mogu da verujem, evo života mi odužit ću se, oduzet ću i sve moguće trofeje, više neće ni da igra Match Masters.